Deda Dobrivoje, rođen sam u selo Bresničić kod Prokuplja, u Toplici. Moj deda i pradeda su živjeli na selu. Grejali su rakiju, kad imu goste, evo ja sam u Kaluđericu, došao mi je prijatelj i zet za unuku. Pa hoće da ugrejem rakiju na stari način, oni me teru da ispričam kako su moji grejali. Mi smo grejali, moj deda je grejao od meke rakije. Pošto ja nema meku rakiju, nego rakija od 22 grada. Ugrejemo gvožđe, pa zapržimo šećer, ugorimo da se ovo po jednu kocku, sastavimo dve kocke u jednu da bi više imalo žutilo. I to zapržimo rakiju, a pošto nema meku rakiju, ja stavim dva dela vode, a treći deo rakiju od 22 grada. I dođe u normalnom stanju za pijenje ukusno. I evo to sad radi. Pošto sam zapržio sa šećerom da dobije žutilo, ja sad dodajem rakiju u ovu vodu da propluva. Koliko si stavio šećera? Šećera sam stavio na svaku šolju po čašu, po kašiku šećera. Po jednu kašiku šećera? Po jednu kašiku šećera na svaku šolju. Na svaku šolju vode? Sad ćemo da sačekamo da provre rakija sa vodom. I onda sipamo na vruću kad rakija sa vodom provre, onda uzimamo i sipamo u čaše ili šolje. Kako se zove ta rakija? To se zove rakija grejana ili žežena rakija. To je iz stara vremena, to se već prelazi u zaborav. Da se ne bi prešlo u zaborav, evo, izvolite prijatelju, grejana rakija. Hvala. Ili žežena. Evo ti, zete Dušane, i tebe, a i mene, deda, pošto sam 83 godine, doživio duboku starost i ja ću da popijem sa vama. Izvolite, sedite. Hvala. Znači šta ide? Ide koliko vode, koliko rakije? 1:2, pošto je rakija 22 grada. Ali nije moj deda, kad oni su meku rakiju stavljali,
stavljali su samo rakiju, 10, 11 gradi i po pola šolje su davali vode da bi bila ukusnija za piće, da i ne guši onaj alkohol. Ajde, prijatelju, živeli. Živeli. E, Dule, to je sad. Kako odgovara, prijatelju? Odlično. A, super. Dobro. Ne tražimo boljeg. Dule, izvolite sad za mezi, šta je dao Bog, leba i soli. To je bila rakija na stari srpski način. To je na stari način srpski. Nekad je moj deda greo kad nije imao šećera, on je greo sa med, sladio sa med. Moj deda Nikodim.